U toku je prva faza rekonstrukcije opšte bolnice koja obuhvata zgrade u kojima se nalaze fizijatrija, infektivno i dečije odeljenje, kao i onkologiju, palijativnu negu i patologiju. Radovi započeti 26. avgusta prošle godine odvijaju se najpre na zgradi fizijatrije koja je i među najstarijima u krugu bolnice i datira iz 19. veka, istakla je doktorka Vesna Tomin, direktorica opšte bolnice. Grubi građevinski radovi što se tiče rekonstrukcije krova, zatim unutrašnjih zidova su praktično završeni. Postavljena je spoljašnja stolarija uglavnom na celoj zgradi, tamo gde spoljašnja stolarija nedostaje, to je zbog toga što će tu biti napravljen spoljašnji lift. Unutrašnja stolarija je takođe stavljena, zatim što se tiče klimatizacije i grejanja, mašinski deo je praktično gotov. Isto tako se sada rade molerski i gipsarski radovi unutrašnjosti zgrade i to jako dobro napreduje, a po nekom redosledu bi dalje došlo i završetak sanitarnih prostorija i podova. Najveći problem sa kojima se susreće izvođač radova je snabdevanje građevinskim materijalom koji se uglavnom nabavlja u inostranstvu. Kada smo počeli 26. augusta prošle godine, bilo je planirano 400 dana za prvu fazu i to je trebalo se završiti 30. septembra. Sada je trenutno po rasporedu kako je nadzorni inženjer dao do 28. augusta rok da se završi zgrada fizijatrije. Čim se završi zgrada fizijatrije, radovi će paralelno započeti na preostala dva objekta. Mi smo formirali tim lekara koji će sarađivati sa inženjerima koji izrađuju tehnološki projekat za novu bolnicu. Mi smo imali primedbe do sada na prvu verziju koja je do nas došla. Sada smo dobili drugu verziju. Tim će se ove nedelje sastati i reći svoje zapažanje i svoje instrukcije što se tiče projekta, a odnosi se naravno na to kako će biti raspoređene prostorije, koje su sve prostorije potrebne. Dijagnostika se u našoj bolnici jako proširila. Znači, mi imamo sada već mnogo i subspecijalističkih grana, imamo mnogo i novih dijagnostičkih metoda, što u svakom slučaju, pored opreme, zahtevaju i prostor. U prvu fazu biće uloženo oko 400 miliona dinara, a novac je obezbedila Kancelarija za javna ulaganja Vlade Republike Srbije. Opšta bolnica je od početka godine dobila i vrednu opremu. U prvoj turi negde oko 27 i drugoj turi negde oko 47 miliona dinara, znači sve u svemu nešto blizu 90 miliona. S druge strane dobili smo i različite donacije, tako da smo se na taj način dobro snalazili što se tiče medicinske opreme i sredstava za rad. Jedan od najznačajnijih stvari koje smo dobili jeste vozilo za prevoz dijaliznih pacijenata od strane Ministarstva zdravlja Republike Srbije. A u procesu dobijanja smo i potpuno nove urografske opreme za dijagnostiku i lečenje pacijenata, uroloških pacijenata. Zatim dobit ćemo opremu za hirurgiju, to će biti nov plazma sterilizator koji će mnogome skratiti i povećati efikasnost sterilizacije. Zatim nove lampe za hirurge. Dobit ćemo aparat Duo Diagnostic, znači novi radiološki aparat koji će opet proširiti dijagnostiku u radiološkoj službi. Dobit ćemo nov EEG, mamograf, mnogo toga ćemo dobit ćemo dermoskop, znači mnogo, i to najnoviji, najsavremeniji, dobit ćemo mnogo toga što će u mnogom i ubrzati naš rad i povećati kvalitet našeg rada i naše dijagnostike. Najveći problem je nedostatak kadra, koji je posebno izražen na hirurgiji. Najteža je situacija trenutno na hirurgiji, gde imamo tri hirurga i tri specijalizanta, gde je zaista teško organizovati sprovođenje operativnog programa, ako znate da dežurni lekar posle dežurstva mora da ide kući, a da tri hirurga moraju da rade operaciju. Znači, to je najveći problem i lista čekanja je zaista velika, ali mi zaista tu ne možemo ništa da pomognemo, osim da se potrudimo da zdravstvena zaštita bude maksimalno efikasna. Znači, da najmanje što je moguće bude komplikacija i da ti naši pacijenti sa najboljim ishodom lečenja izlaze iz ove bolnice. Zato i molim građanstvo da ima strpljenje i poverenje u nas, da se zaista trudimo, ali da su i lekari i medicinsko osoblje ljudi koje je posle dve godine korone i epidemije korone zaista jako istrošeno i umorno. Sa druge strane, u bolnici je u protekloj godini zaposleno 6 mladih lekara i to na prijemnom odeljenju. Među njima je i Marko Stevanović, jedan od 500 najboljih studenata Srbije koji je tražio da se zaposli baš u Kikindi.